Mare! Molim. Šta radiš to? Ono gore, brat. Aj opet. Gde pucaš to, ej? Gore, iznad, pa vidim da sam gubio jebat. Nije, živ je dalje. Gde je živ, evo ga umro je. Živ je bre, vidi ga, puca nas. Da li te puca? Da. Ili si normalan? Puca, evo. Rokno sam ga ja sa strelima sad. Ovo jesi kurac, ja sam gubio s ovim. Hej! Mare si, to ti pucaš? Retard bre, u krug je pucao malo pre. Vidi, gledaj! Pa ja pucam jebote, ajde. Jebem te usa. Ajde, moraš da otvoriš vrata ovdje. Ne, ubio sam ono gore kod mene, majke mi moja. Okej. Pusti. Ajde. Ustani i bori se kao čovek, bre. Jebih. A znaš što treba da radiš? Znam, bre, da padne onaj debil na ručku. Dobro. Uzmi snajper, ej. Gdje je, bre? Ovo si. Se uzim? Yes. Bliznaci. Vidi, ej. Ruka. Kako je masturbacija u pitanju? Vidiš? Vidim bre.